dobrodošli u prednovogodišnje izdanje Portreta Plus u kojem ćemo pričati o igri, o pozorištu, o modi, ali isto tako i o muzici. Ko su to gosti i koga sam ja to odabrala za ovu svečanu emisiju Portreta Plus, saznaćete ako ostanete uz nas. Dobrodošli u Portret Plus. Ovo prednovogodišnju emisiju Portret Plus počeli smo malo drugačije, malo smo nešto kao odigrali, onako sa koreografijom smo to uradili, Milan Gromilić i ja, što znači da je on vaš prvi i moj prvi gost u ovom izdanju emisije. Milan Gromilić, njega svakako znamo, on je prvi solista tako u pozorištu na Terazijama i koreograf, znamo ga dosta, toga je radio i na televiziji i tako dalje. Sad ćemo mi to saznati zapravo od Milana. Ono što je ovako skoro lepo dešavanje bilo, to je koncert Zdravka Čolića gde vi, yes, ja tako, učestvujete sa njim, igrate, pravite da, koreografiju. Da. Kako je bilo? Pa bilo je fenomenalno i prvo i drugo veče. Baš onako Zdravko nosi jednu jako lepu priču oko sebe, tako i ovog puta bilo i uvek je velika čast i zadovoljstvo stajati za takvog umetnika. Prvo što naš posao postaje igra generalno kao takva, počinjemo da se igramo što na probama, već samim kako ćemo to da izvedemo, onda i dođe taj moment pa staneš pred 20.000 ljudi koji ti svojom energijom prosto te raspolože još više nego što već jesi. A sam taj čin koncerta Zdravka Čolića je nešto sasvim fascinantno. A kakav je Zdravko Čolić ovako za saradnju? To je, ja sam... To svi pitaju, da, sigurno. Ja sam to x puta u svojim intervjuima rekao već da velike zvezde su dosta skromne, jer one znaju put do uspeha i one znaju šta su sve morale da prođu da bi bile tu što jesu. On tačno zna šta hoće i baš sad pred samo spremanje sad izašli smo na scenu da vidimo kako, gde, kretnja, šetnja i tako dalje. I on je imao svoju tehničku probu. Ja kažem, Zdravko, daj da pogledaš ovo novo što smo radili. Poje samo da mi kažeš da li želiš ovo, ono, i kaže, umetniče, pa ti to znaš najbolje, ti to bolje znaš nego ja. Umetniče, pa ja rekao, to je dobro. Tako, ti si moj umetnik. I ja kažem, ma ne to, nego samo da vidimo gde, šta, kako, jer Zdravko funkcioniše, i to je meni jedna od lepih stvari, Zdravko funkcioniše kako funkcioniše publika. Znači, kako energija dolazi sa ove strane, tako i on funkcioniše na sceni. Tako da nikad ne možeš da ga staviš, sad moraš da budeš ovom. Da. Prosto on je, što se tih stvari tiče, improvizuje. Kako se koncert odvija, tako on diše sa tom publikom. I sad ne možeš da ga ti staviš, sad trebaš ovde zbog ovog svetla ili tako ne. To ne postoji kod Zdravka. Dobro, znači lepo, u svakom slučaju. Koliko već dugo sarađujete sa Zdravkom? Pa ja mislim da je ovo već 5 ili 6 godina. 5 ili 6 godina, da. Pa lepo. A otkud vi u toj priči? Ja sam sasvim slučajno u toj priči. Ja sam 99. godine, za vreme bombardovanja na nagovor svoga prijatelja, otišao sa njim na audiciju u pozorište na Terazijama, ili ti tada Teatar T kod Vuka. Prvo upoznavanje sa baletskom salom, jer to je prvi put u životu da sam i ja ušao u baletsku salu, ogledala štap i tako dalje. Ovo je bilo jako interesantno. I sad su tu ljudi zagrevali, došli su neke kolege koje su tada igrale tu. I ušao je jedan divni gospodin, Radomir Vučić. Tada ja nisam znao ni ko je to, ni šta je. Posle sam saznao da je to jedna velika, velika zvezda ove bivše Jugoslavije. Koji je rekao, dobar dan, gospodo, stanite za štap. I ja sam ovog mog drugara hteo da ubijem tu na licu mesta. Ne da ga ubijem, ali jednostavno, stani ispred mene, sad ću morati da te gledam šta radiš. Eto, nekako dođemo, primljeni smo bili, jer prosto muškarci su deficitarno roba u ovoj profesiji i onda hvataš, grabiš sve nešto, ali opet to ti nije preduslov da možeš da se baviš ovime. A šta bi poželjeli, evo, našim gledalcima i šta bi u 2015. godini? Pa poželeo bih im, ne znam, poželeo bih im zdravlja, prvo i osnovno, i zadovoljstvo i zahvalnost. Da imaju zahvalnosti više
prema svemu, prema danu koji se rađa. Da prosto nekako skrenu misli sa nekih materijalnih stvari koliko je moguće to i da se posvete, ne znam, svom biću, sebi, svom duhu, da vrate osmeh na lice. Jer sve manje i manje je toga na ulici, znaš, prolaziš, ljudi su svi sumorni, nešto su tužni. Ajmo malo da vratimo neke boje u svoj život, neku muziku. Da, niste jedini koji ste to rekli. Ali, znaš, to je... Ne znam, šetiš ulicama grada i ti... Jeste, osjećaš se, jeste. Ja nikad sebe nazivam umetnikom, ali bavim se umetnošću prosto. Gledaš svet nekim drugim očima. Ajmo malo više da se smijemo, ajmo da nam je samo lepo. Se ovdje smijemo u Portretu Plus. Hvala Milane. Evo, razgovorom sa Milanom Gromelićem počeli smo ovaj Portret Plus i naravno vi ostanite uz nas jer imam još dosta zanimljivih gostiju i dosta portrete koji ću ovoga puta naslikati samo za vas. U ovoj svečanoj prednovogodišnjoj emisiji pričat ćemo malo o cipelama. Ja stvarno ne poznajem ženu koje nisu fetiš cipele, koja obožava da kupuje cipele, ali ima tu raznih problema. Mora da bude udobna cipela, mora da bude od kvalitetnog materijala napravljena, naravno da bude u trendu itd. E, ja mislim da je odlična sagovornica upravo za to Danijela Biškup, koja se bavi dizajniranjem obuće i u nastavku slikanja i njenog portreta saznaćemo dosta o tome. Danijela, možemo da kažemo zapravo da je vaša nekako prva ljubav i karijera počela kroz novinarstvo. Jeste, da ste bili novinar. To je više bila sudbina. Dobre. Koja je tako odredila, jer sam ja i pri upisu u srednju školu putujući iz drugog mesta zakasnila na prijemni, igrom slučaja, nije bilo namerno, i umjesto u dizajnersku završila u školi za kulturu i javno informisanje. Dobre. I taj put me vukao na stranu novinarstva i to sam radila 9 godina na državnoj televiziji, ali je ipak ljubav prema dizajnu i umetnosti prevladala i onda sam prešla. Šta ste pratili? Ja sam počela novinarstvo od onih prvih koraka, od najobičnijih poslova, potrčka, donošenja vesti, cepanja sa teleksa, bila sam dežurni reporter godinama i onda sam, ne mogavši da uđem u redakciju koja se bavila kulturom, počela da radim za jednu emisiju na RTS-u koja se bavila medicinom, borba protiv side i narkomanije, to je bila neka moja oblast koja doduše nema nikakve veze sa obućom, ali je meni to bilo interesantno jer su bili neki humani razlozi. Da, a kako se javila to, taj talenat, kad se zapravo pojavio taj talenat za dizajniranje? Mislim da je talenat za uopšte likovnu umetnost kod mene se javio od ranih prvih godina života i ja sam uvek tome stremila, ali ovo, kažem, eto, život me nekako vukao na jednu stranu, ali se ja nisam dala i ipak mi je to iskustvo na televiziji puno značilo, jer sam ja naučila da razgovaram, da se ophodim, da nemam tremu kad snimam neke emisije itd. Tako da mislim da nije bilo suvišno. Ali, ipak, ja sam neko koji potiče iz familije privatnih preduzetnika koji su voleli da proizvode, stvaraju, iako nisu bili svi umetnici u familiji, sa jedne strane, svi su nešto sami proizvodili, radili i ja verovatno vučem tu neku crtu i mene to privlačilo da ja samostalno određujem svoju sudbinu. Ja rekoh na početku u najavi da su žene onako zahtevne kada kupuju obuću. Jesu, mnogo zahtevnije nego muškarci, ali i više kupuju obuću, što meni odgovara. Više obraćaju pažnje. Više obraćaju pažnje, više pari moraju da imaju nekako, iako imaju 20, to je kao da nemaju ništa. A dobro, muškarci im daju pare. Jeste, ali ja nekako, pored estetike koja je naravno na prvom mestu, ono prvo do je udobnost i s obzirom da ja i kvalitet je svoju obuću, naravno i kvalitet. Ja je radim isključivo od kože, eventualno nekih materijala koji su pamučno tekstilni koji mogu da se koriste za cipele. Evo, sad za nekoliko dana stiže nam nova 2015. godina. Šta bi nam vi predložili, odnosno šta bi dama predložili, šta bi mogle da obuku za tu ludu noć, kako je zovemo? Špicaste, elegantne salonke, ako neko želi zatvorenu obuću, bilo da su čak i čizme, jer ima prilika da mogu i čizme za neki svečani trenutak da se nose, a što se tiče nekih
toaleta poput vaše, upravo takva obuća koja je jako ženstvena, na tanku, visoku petu, bilo da je okrugla, špicasta, ali da ima neki element, možda neki detalj koji čak može i da se naknadno stavi na cipele, da budu romantične, elegantne, ali nekako za Novu godinu isključivo štikle. I dalje gledate Portret Plus u nastavku. Nela Mihajlović, glumica Narodnog pozorišta, prosto smo mi ovde u muzeju Narodnog pozorišta. Nela, kako ste vi ušli u taj svet pozorišta? Kako ste zavoleli glum? Šta vas je privuklo? Ja nemam uopšte tipičnu priču. Ja niti sam želela, niti sam ikad sanjala da budem glumica. Meni se to desilo sa 20 godina, da skoro 21 tu nešto na... Jeste, obeležili ste sad skoro da je tako 20 godina ovde u Narodnom pozorištu. Tako, sad je bilo 20 godina od kada sam zaposlena ovde u Narodnom pozorištu. A 90. godine sam upisala, ja sam tada imala 21 godinu u stvari, i pobegla sam sa medicine, koju sam ceo život sam želela to da budem. Dobro. Tako da, ne znam, ja to sebi nikad nisam objasnila. Ja sam imala okruženje mojih prijatelja, mnogi od njih su otišli na glumu, režiju, uopšte u te pozorišne vode, i znala sam i šta se tu dešava i kako se tu studira i tako, i ne znam šta se baš tog trenutka bukvalno je bilo na rez da napušta medicinu i da je jedino čime ja želim da se bavim gluma. I tako se i desilo, što uz talenat koji je verovatno, prosto je neverovatno, nego je neophodan, i uz mnogo sreće, jer to je od vajkada u ovom poslu, pa od samog prijemnog je 50% talenta, 50% sreća, i kasnije u karijeri je tako. Jeste, a što se tiče karijere, kako je to krenulo, neka prva vaša uloga, ono uopšte što vas je onako izbacilo? Dosta ima glumaca, je li tako, ali nažalost mnogi od njih ostanu nepoznati. Tako je, pa ostanu, da, zato što je tržište se jako smanjilo na malu Srbiju, akademija je veliki broj, mnogo više sada akademija ima nego akademija svoje vreme u staroj Jugoslaviji i tako dalje, svi znamo tu priču. Zato je to sad tako teško sa mladim glumcima, a ja sam pre 20 godina, u stvari tačno 93. sad već 21. u stvari ušla na velika vrata u ovo pozorište. Berčak je primio čitavu moju klasu, a primio nas je sa predstavom Ukročena goropa, The Shakespeare, i ja sam igrala naslovnu ulogu, i to je stvarno bio onako ulazak na velika vrata. Međutim, potom ja, ne znam, valjda mi je, reći ću, i Boga i mama i tata, verovatno gen neki dobar, dao pameti da ja ne podrazumevam posle toga da mi pripadaju isključivo glavne uloge. Naprotiv, prošla sam jedan pravi glumački put po meni, bila sam vrlo strpljiva i prošla sam i male i velike uloge, mada ima istine i u toj priči da ima samo dobrih i loših uloga, ali ja sam prošla sam sve vrste uloga, smatrajući da ću tako na pravi način izgraditi sebe kao glumicu, i mislim da sam bila potpuno u pravu. Sad sam sigurno da sam bila potpuno u pravu. I ono što je za mene vrlo važno u mojej karijeri što se tiče pozorišta, to je jedan pravi kontinuitet. Te tako ja 20 godina trajem, jer sam imala i sreću i svega drugog što treba da trajem u pozorištu. Da male i velike uloge. I da imam kontinuitet, eto. A male i velike uloge, a što se tiče žanrova uopšte, drama, komedija? Pa i tu sam vrlo, često me zbog televizije me vezuju za neke dramske uloge, kako je uvek sam tako ozbiljna. Međutim, u pozorištu sam ja imala prostor da igram i divne komedije i dramske uloge, pa čak i trenutno na repertoaru imam ih i jednih i drugih, što je opet ogromno meni, naravno, samo mi je koristilo, sticala sam iskustvo i izbegla sam tu najveću zamku za glumu, da uđe u fah i da ga uzimaju uvek za iste uloge. Samo za, televizija je nekako jako važna za glumce, tako? Pa jeste, ona je, zato što prosto čudesan medij koji te plasira u javnost, promoviše, i ti postaješ, kako to kaže,
kažu popularan, ta popularnost naravno kratko traje, traje onoliko koliko traje ovaj, i sama serija, najčešće su to serije i vrlo je varljiva i ja prosto volim mladim glumcima da kažem, ok, to je sve lepo, ali to će brzo proći i nemojte se oslanjati na to, gurajte dalje. Eto, televizija moćna zbog toga i ta neka popularnost, ja stičem tek posle 10 godina prisustva u pozorištu kad se pojavljujem ovaj, na tim medijima, pa kasnije i film, ali eto ja i tu sam nekako imala neki kontinuitet, pa sad to već traje nekih, ne znam, 10 i više godina, u kontinuitetu sam prisutna i na televiziji. Da. I to prosto otvara meni neke mogućnosti, ne znam, da mogu lakše da plasiram nešto što radim ovaj, zbog te popularnosti. Prosto lakše plasiram, znaju ko sam i tako dalje i tako dalje. I to su te neke pogodnosti. Da. Inače, sama popularnost, to stvarno da, je kratkog daha i suštinski krajnje nebitno. Jeste. Imate dve ćerke. Da li biste voleli da nekako one krenu vašim putem? Je li već pokazuju neki talent za pozornost? Ja ne bih voljela da budu glumice, najiskrenije. Naravno, ja ću ih podržati u svemu što budu htjele. Tu sam podršku očekivala i od svojih roditelja. Ovaj, ali ne bih voljela da budu glumice zato što znam sve zamke ovog posla i prosto je vrlo danas teško mladom glumcu ovaj, u Srbiji. A da li će, evo, mlađa ovaj, čerka je davno već rekla da bi voljela da bude kostimograf i to je nešto, meni je to mnogo slatko i to je onako kreativno. Obe su, starija već svira klavir i nekako su u takvoj porodici što opet ne mora ništa da znači. Ko zna gde će završiti, šta će im biti želje i htenja. Vidjet ćemo. Ima to sve veze. Mislim, šta radi, moram ih podržati što god budu htjela. Da, ja gledam upravo pošto ona sad ovdje iza kamere i gledam mamu. Jel one vas kritikuju? Prate uopšte? Pa, one gledaju, ne, njihova mama i dalje je najlepša i najdarovitija i najbolja, to i dalje je ta faza, nemaju taj kritički odnos prema mami. Skoro su me prvi put gledale u pozorištu, u stvari. Zato što ja prosto nisam, nažalost, ne igram u nekim dečijim predstavama i onda je bila jedna predstava koju su, eto, mogle su Nušiće u pitanju, Amerikanac u Beogradu, u Slavi, i onda sam ih odvela i bile su oduševljene. Oduševljene, pa da, sigurno. Bliži nam se 2015. godina. Evo, koje su neke vaše želje i uopšte ciljevi za tu godinu? Naravno, pre svega zdravlje za moju decu, za moju porodicu, pa i mene među njima. To je nešto što je jedino zaista važno, onda sve drugo možemo da izguramo, ali eto, volela bih da se puno smijem u sljedećoj godini, jer kad to kažem, onda će to značiti da je sve oko mene u redu i onako kako ja želim. E pa, ili tako nešto poručujete? Naravno, želim smeha puno i našim gledaocima u sljedećoj godini, jer ako su, stvarno ako se budemo više smijali, naravno s razlogom, onda će nam, znači da će nam svima biti bolje. Da, niste jedini, nekako u ovoj emisiji svi govore o tome. Pa eto, bada nam fali nam smeha. Fali nam na ulici kad prođemo da vidimo ovaj smeh, tako da ja bih prosto voljela smeha više na licima Srba i Srpkinja. Da. Hvala vam, Nela. Evo, hvala, bila je ovo Nela Mihajlović. Idemo dalje sa slikanjem sljedećeg portreta. Gost ovog svečanog portreta Plus, pred novogodišnjeg portreta Plus je i naš poznati muzičar, zapravo bubnjar, onda znate da je to svakako Dragoljub Đuričić. Dragoljube, kako je izgledala ova 2014. godina za vas, pošto evo bliži nam se kraj? Zanimljiva je. Dakle, ja sam dosta radio ove godine. Neke razne stvari zanimljive, bile su izazovne, inspirativne. A s druge strane, stalo sam postavljao pitanje i svoje i sumnje u sebe, sumnje u život, sumnje u čovječanstvo uopšte, zbog prirodnih nepogoda. Dakle, prirodne nepogode su ove godine toliko bile dominantne na našim prostorima da sam postavio pitanje da li smo mi baš toliko pogani i da li toliko ne poštujemo prirodu da nam je ona baš tako vratila. I mislim da ako je iko uspio da uključi mrvicu mozga, mogao bi da shvati da je priroda jako blaga, dobra i fina, dok se
njoj ne protiviš. Kad joj se ne protiviš i kad joj ideš uz nos, ona ti fino vrati. Tako da, pamtim stvarno godinu ali što se, ali mene interesuje što se tiče vaše karijere i vaših nekih karijera. Nastupa da, i tako. Da, kad nešto, ja bih ozbiljna budala kad bih razmišljao o svojoj karijeri posle 43-4 godine bavljenja muzikom. Dakle, karijera je išla svojim nekim putem. Dobre. Možda su mi neki ljudi svojim postupcima karijeru uzdigli, a neki su je malo i onako srozili. Tako da sve od trenutka sve izgleda kako je za pogledati i osvrnuti se na nju. Meni je bila godina sasvim normalna, sasvim dobra, zato što su počeli da me zabavljaju baš one male, sitne stvari koje znače život. Naprimjer, sad skoro sam imao, možda da krenem od kraja, pošto je to najsvježije, osim gostovanja koncerta, na koncertu Zdravka Čolića sa Vlatkom Stefanovskim posle dugo, dugo vremena, izašao sam na scenu bez imalo razmišljanja. Iznio sam jedan doboš pred 20.000 ljudi i odsvirao sa njim jednu pjesmu. Kad se sve završilo u garderobi, ja kažem Vlatku, Bože, da li sam ja normalan da izađem sa dobošem pred toliko ljudi? A on meni kaže, pa izgleda da ti je sve u životu jasno i sasvim je dovoljno dobro si svirao. Dakle, to su neke stvari kada od minimalizma napravite veliko zato što imam na što da se naslonim. Druga stvar koja me jako ove godine onako iznenadila je moje gostovanje i spoj sa Una Saga Serbika. Jeste, opet, znači vi opet nekako se vezujete uvijek za pokret. Jeste, da, ne, da. I nekad Dr. Jekyll i Mr. Hyde, sjajna predstava. Moram da pridavim, često mi padne na pamet taj dodir. Čak i nisam, dok je predstava bila živa, dok je trajala, da. Nisam shvatao veličinu te predstave. Nisam čak ni shvatao koliko je muzika Edvarda Elgara toliko dobra i fina posle bubnja. Da, jasno. Dođe kao praznik za uši, a opet ja sa nekom energijom i... Ali meni je potpuno nekako logično da se vi vezujete za pokret i za igru, jer vi kad izađete na scenu, baš sam vas gledala sada kada je bilo u centru Sava Una Saga Serbika, vi toliko dok svirate, vi toliko zapravo igrate. Jeste svesni toga? Pa nisam svesan, ali da vam kažem nešto, ja jednostavno učestvujem i živim. Dakle, da, osjećate muziku, je tako? Tako je. Ja jednostavno ne znam. Ja kad bih razmišljao iza scene kako ću izgledati na sceni, vjerovatno bih imao tremu. Da. Dakle, ja nemam vremena da razmišljam o tom. Ja jednostavno učestvujem. Meni, hoću da pohvalim to, zato što mi se to dopalo iz jednog... Una Saga Serbika. Tako je. Iz jednog prostog razloga. Eto, da nije bilo Riverdance-a, možda bi to stvarno bio neki krik ozbiljan, ali Riverdance... Pa dobro, može da bude neki naš Riverdance. Mislim da su ljudi na dobrom putu da to izraste u jednu ozbiljnu veličinu. Znate, to je ono kao, ja imam često običaj to da kažem kad idem svira tako negdje po festivalima, po svijetu i ono, ako mi se iz prezimena ono ić ne čuje, ili ako se ne osjeti, pa onda ne znam ni što sam tamo dolazio. Dakle, negdje mi se čini da je to jako važno. Tako da i u pokretu i u koreografijama koje su bazirane na našem folkloru, i muzika koja je opet bazirana na folkloru i osavremenjena na neki način. Dakle, moderan ples sa korijenima tradicije. To je ono što je... sad ta mjera, to je sada... da li je dobro, da li nije dobro i tako dalje, ali je put jako dobar. I ono što me fasciniralo, kako su se njih 50 ljudi tako motivisali, da sa toliko snage, sa toliko energije, tako precizno i dobro navježbaju jedan program kao što je to. Kakav je zapravo bubanj instrument i šta vas je privuklo zapravo tom instrumentu? Zašto ste počeli i odabrali zapravo? Ma, otkud znam. Mislim da je, ja imam običaj da kažem, pošto surovost Crnogorske planine i nas Crnogoraca koji odrastamo tamo, mislim, gust nisu uopšte instrument koji bi trebao da bude naš, zato što samo osim polenjasti. Dobro. Da, ali negdje karakter Crnogorca, surovost planine, surovog tog karaktera i bubanj, to je genijalno. Dakle, ja sam postao bubnjar sasvim slučajno, ali to je jedini instrument koji me u istom trenutku prazni i duhovno, i mentalno, i fizički. Ne postoji ni jedan drugi instrument koji bi me tako praznio kao taj. Dakle, to je moje sredstvo komunikacije. Eto, ne znam, već toliko godina sviram. Mislim da i dalje, koliko god godina da imam, ja i dalje sviram i sve snage, nekako nešto me ponese, nemam pojma, učestvujem u njemu. Evo kraj 2014. godine. Evo, šta biste našim gledalacima, gledalacima Portrete Plus možda poželjeli za sljedeću godinu, za 2015. pa eto i sebi? Pa, dakle, prvo i osnovno čini mi se da svaki čovjek ne smije da zaboravi na sebe.
Dakle, to što nam neko govori da smo egoisti, da nismo dovoljno socijalni i tako dalje, mislim da to ne treba niko da nam govori, treba da budemo što više svoji. Jer imate, meni uvijek nikad ne slušam šta nam govore kad uđete u avion, ono je stjuardese. Ali ima jedna stvar koja je jako, jako dobra, koju treba uvijek da vam je na pameti. A to je? Kad nestane kiseonika, prvo sebi masku, pa tek djetetu. Dakle, neće niko od mene imati dovoljno koristi ukoliko meni nije dobro. Hoću da kažem da bih poželio da se ljudi malo više bave sobom, da budu pomalo i egoisti, da im bude što bolje i da ne prihvataju sve što je spoljni uticaj. Jer ga ima stvarno puno i više počinje da biva i beznačajan i ogavan koliko je loš. Dakle, posebno mislim na medije. Ja recimo, bi po godine nisi imao televizor, pa sam zbog nekog rukometnog prvenstva, zbog sina, kupio taj televizor. Imao sam osjećaj da za 2,5 godine nije ništa se propustilo. Možda je neki lik novi, ali se je, evo, ostala je i Drina iz onih vremena. Jeste. Hvala vam, Dragoljube, hvala vam, Dragoljube. Evo, došli smo do kraja ovog svečanog prednovogodišnjeg Portreta Plus. Ja vam želim sve najlepše i najbolje u sljedećoj godini. I mi se vidimo sljedeće godine, opet ovdje u Muzeju Narodnom pozorištu, u vašem Portretu Plus. Ja sam Drina Pešić i puno, puno potreba.